Izvolite, cure, jedva čekam. Crni i bijeli anđeli, da vidimo. Ohoho! Bravo, bravo! Kakve smo vratolomije vidjeli, svaka čast. Meni ste bile super. Stvarno super. U jednom trenutku ste me začarale, odvukle ste me negdje u visine i ja sam samo gledala i ja bi vas još jako dugo gledala. Hvala. Super ste i gradile točku postepeno do nekog klimaksa i čak u tom klimaksu ima nekih ovih najzahtjevnijih figura koje je par vas izvelo. U vama Sjajne, ima jako sjajne. puno potencijala. Šteta što publici to nije bilo okej. Ja, vidim, sjajno. Bravo. Okej. S moje strane, apsolutno da. Ja ću vam dati jedan veliki da. Apsolutno da. Cure, bravo. Imate 4 da. Pa mislim, to tražimo. Bravo. Nakon Traumatic Arts iz Rijeke, bez većih